U okviru kampanje za lokalne izbore zakazane za 23. april, kandidat za gradonačelnika Zaječara, dr. Nenad Ristović, održao je tribinu u selu Rgotina. Ristović je poručio da se politika i u Zaječaru, ali i u Rgotini svodi na jedno, da našoj deci obezbedimo da žive bolje. Sve nas zaokuplja jedna stvar i vezuje nas. Da živimo svi ovde, da smo upućeni jedni na druge i da svake godine naša deca i mi živimo sve lošije. Ja sam dolazio i 2012. i 2013. ovde kod vas u ovom svojstvu, pred izbore. U međuvremenu sa mnogima od vas ovde ili bilo gde da se sretnemo, razgovarali smo o našim problemima. Kad mi neko kaže, znate, politika, mi u Rgotini i u Zaječaru imamo politiku koja se svodi samo na jedno. Kako da našoj deci omogućimo da sutra žive, bar ako ne kao mi, onda da žive sigurno bolje. Ako i mi ostavimo situaciju da žive gore od nas, odnosno da im ne obezbedimo budućnost, znajte dobro da će naša deca vrlo brzo odavde otići. Vi ste svesni toga i sa tom činjenicom susrećete se svaki dan. Izvolite, momci. Susrećete se svaki dan. Šta to znači? To znači da imamo veliki problem. Kad krenete, da li iz grada, da li iz sela, nezaposlenost je uvek prisutna. Oni mladi ljudi koji su ostali ovde na selu imaju problem što se ne mogu zaposliti, a s druge strane, ovaj grad je za proteklih 13 godina uložio najveću svotu novca koju je mogao, a to je 0 dinara. Dalje to zapošljavanje ljudi, dalje to pokretanje biznisa, dalje to infrastruktura, dalje to školstvo, dalje to poljoprivreda. Grad Zaječar nije bio sposoban da napiše ni jedan projekat. Ristović je dodao da oni koji zapošljavaju ljude, a pogotovo mali privrednici, moraju dobiti pomoć za svakog novozaposlenog. U gradu svako od onih ljudi ko zapošljava 3, 4, 5, ne smem da pomenem oni koji zapošljavaju preko 50, moraju dobiti pomoć prilikom zapošljavanja nekog drugog člana. Jer kakva je pamet da mi pare damo Gorenju, damo 1000 eura za obuku zaposlenih, a onda damo još 10.000 eura za svakog kog su zaposleni i onda oni kažu prve godine zapošljavamo 100, druge godine još 100, treće godine još 100. Je li ima jedno 5 godina da je otvoreno Gorenje? Ima. Koliko ljudi radi? Je li 300 ljudi radi? Ne radi. Je li radi 200? Ne radi ni 200. Je li radi 100? Ne radi ni 100. Ali od tih 90 što je zaposleno, jer su svih 90 na neodređenom? Nije. Jer svi oni imaju prosječnu platu u Republici Srbiji koja je negde oko 48 do 50.000. Nemaju. Kako je istakao Ristović, umesto subvencija u prethodnom periodu imali smo pljačku. Neko nam je pojeo za ovo vreme 1,4 milijarde. Jedan godišnji budžet. Neko, to kaže sada SNS, a neko ima ime i prezime. Boško Ničić, koji je doveo Sašu Mirkovića, a onda SNS za ovih 1,5 dana rekao, odlično momci, svaka vam čast. Mi hoćemo 23. da stavimo tačku na to. Imamo čvrst razlog
jedan jedini, budućnost naše dece. Kako da sva naša deca, nezavisno da li su u selu ili u gradu, imaju šansu, priliku i uslove da odrastu, rastu, školuju se i sutra dođu i vrate se da rade u svom gradu. U nastavku tribine okupljenima se obratio i dr. Davor Janković, kandidat za odbornika na listi dr. Nenad Ristović, Pobjeda za naš grad. Jedine prave opozicije i jedine liste na koje imate časne, poštene ljude, ljude od integriteta, dostojanstva i, verujte mi, najbolje kadrove. Zato sam i rekao malo pre da izbor nikada nije bio lakši.